Pozdrav, Kolibri Kalibero. Zamena šrafova koji povezuju WC šolju, koji su istruli, je gotova. Znači, šolja je montirana, da skratim. Guma mora se stavi ispod, zato što keramika ne trpi pločice. To svi znamo. Dobro. Postoje sad ove silikonske jače. Možda malo skuplje, ali bolje su. O čemu se radi? Znači, kada se završi ovakav posao, ako se slučajno desi ova situacija, da je malo guma kraća od WC šolje, nikakav problem, pokazat ću vam, to se rešava silikonom. Eto. Znači, rekao sam da postoje gume koje su silikonske, a i ovo ćemo da rešimo. Ajde, vidjet ćete u nastavku. Znači, uzima se skalpel i ide se po rubu toalet WC šolje, ali ide se u minus, malo pod uglom da uđe unutra. Znači, jako precizno i evo ga, znači malo u minus, unutra. Ja ću završiti sad posao da ne bi snimao pola sata video. Znači, ja trenutno koristim firma Sika sanitar koji ne buđa 300 mg, pa ću to poslije stavljati, naneti ovdje. Znači, kada ste isekli ovo, ako slučajno imate bilo kakvu naslagu na šolji, je ovako lepo skalpelom, znači produžite malo nož, nije problem, i mora da se skine. Mora da se skine stari sloj. Posle to očistite, malo alkohola, to je to. Znači, kad smo isekli sve, ne smije ništa da bude. Ni kamenca, ni masnoće, pogotovo ništa. Pre nanošenje silikona. Ovo se sada usisava, briše alkoholom i tupevima. I to je to. Vidite ovdje, tu je bila stara. Znači, ovo je bilo ovdje. Ovo je zarđalo, propalo, to se gasi. Na nulu pomera se. Morate da imate 2 cm minimum mesa na bušenju nove rupe. I to je to. Ove dve su ispale. To ću preći ili silikonom ili fugomalom. To je znači materijal koji se stavlja između pločica. Vodootporan, a ovdje ide obavezno, po mojim zakonu, pravilima, silikon, prsten od silikona da se ne bi podlivalo voda, bilo šta. Ovdje je bilo, ovo je starija zgrada, kao što vidite, eto, stavili su bez veze šrafove jeftine koji su propali, istruli. To je sasvim normalno da se desi kod jeftinog materijala. Ovo su prohomski, jači, bolji i držat će, boga mi, 5 godina bez blama. Ovo ću da sredim i to ću vam pokažem sve u nastavku. I tada. Pošto smo usisali, sredili,
Dobro, dva majstorski, brate. Znači, obriše se sve da bi silikon hvatao. Pa ćemo prikazati posle. Znači, sada brišem. Odmašćujem, sređujem, pa idemo dalje. Kada smo sve odmastili i papirom proverili, pristupamo nanošenju silikona. Inače, može se desiti da dođe do disbalansa šolje i da se ovo desi. Da imate ovakvu keramičku povredu, što bi rekli. Plus, naravno, ovo zbog pomeranja. Znači, minimum 2 cm rupa stara od rupe nove. To, ja ću to uraditi sa silikonom. Može i sa ovim ugomalom, belim cementom, a može i silikonom. Ajde sada da vam pokažem samo. Da vam pokažem tu liniju kako to ide. I krećemo. Sad malo mi je teže i dalje. Inače, kada se razmazuje silikon, pokvase se prsti. Pokvase se prsti. Ili već šta imate, to će da peglam, posle biti to mnogo lepše, vidjet ćete. Da ne bi se vukao silikon. Sada prekidam, pošto ovdje moram da pucam ispod šolje, jer je sama guma kratka bila. Evo, na kraju da samo završimo, ovako sam ja to uradio, providanje, silikon, neko bi rekao da je možda malo umazano, neka, ja volim da bude umazano, ja volim da bude ovako malo, što bi rekli, više namazano, ovdje ne mora da se stavlja silikon, nedostatak gume, u ovom delu je nadomešten na taj način što sam podvukao silikon. Šrafovi drže, to je statika. Ovo služi da voda ili bilo šta više ne ulazi unutra. Ovi šrafovi su propali upravo zato što nije postojao silikon, guma je bila bez veze i naravno jako loši šrafovi i došlo je do ovoga. E, da vam se ovo ne bi desilo, svake 2-3 godine lepo odšrafite i zašrafite nove. Ove šrafove nisu skupi, 200-300 dinđi i to je to. Eto, sad je ovo, ovako treba se uraditi posao. To inače nije Baltic šolja, jer nema ovo, nego je u... Da, i ovo sam zalio silikonom, nemam drugo sredstvo. Sve mora se opšije. Jako dobro da bude. Diktuje i to je to. Ajde. Sve najbolje, pišite komentare, majstori, pogotovo vi. Nadam se da sam nekome možda pomogao. I to je to. Kritika je dobro došla. Eto, kolibri kalimera. Sve najbolje.